Dobar dan, ja sam Ivana Marinković iz škole jezika eWord, a ovim videom bih htjela da pomognem da stranci govore srpski što više i van okruženja učionice. Najčešći problemi sa kojima stranci kažu da se susreću je to što mi, lokalci, Srbi, pričamo prebrzo sa njima, pa bih htjela da podstaknem da pričate sporije i razgovetnije. To ne mora biti glasnije, kao što se uvek šalimo da ako govorimo glasno da će nas svi razumeti. Samo da bude što jasnije i da se osjećaju sigurno da ne moraju da preskoče neku reč ili da zapnu negde i samim tim, ako ne razumeju neku od reči u rečenici, da ne moraju da zastanu i razmišljaju šta ta reč u stvari znači i samim tim izgube ostatak rečenice. Takođe, slobodno postavljajte im pitanja da li ste sve razumeli, da li ima neka reč koja je možda nova ili koju ne razumete, baš iz tog razloga što se često polaznici žale da onog trenutka kada naiđu na novu reč koju nikada nisu čuli ili ne mogu da je povežu, da jednostavno prestanu da slušaju ostatak rečenice. Ukoliko ta neka nova reč postoji, ne morate odmah da prevodite na engleski, već ukoliko postoji mogućnost da objasnite nekim drugim rečima na srpskom, da opišete, pa eventualno čak i da pokažete, ali da se ne stvara navika, da se automatski prelazi na engleski sa obe strane, i sa strane nas Srba i sa strane stranaca koji tek počinju da uče srpski. Naravno, za takav jedan proces potrebno je strpljenje. Stranci ili bilo ko uči strani jezik, naravno da će u početku pričati sporije. Ukoliko postoji vreme, ukoliko nije neka hitna situacija ili žurba, pustite ih da sastave rečenicu, pustite ih da smisle što žele da kažu. Probajte da im ne pomažete, jer je to ono što zovemo medveđa usluga. Ako to naravno potraje predugo i ako vidite da su se nekako zapetljali i da ih je sramota zbog toga, mislim da je onda dobro uskočiti sa rečju ili dve, čisto da ih motivišete. Takođe, stranci često kažu da prvo što nauče jesu psovke u srpskom, jer je nama to u stvari interesantno da ih tome učimo. Takođe, zato što pravimo šale i to nam je smešno, često koristimo dosta slenga, ali to u stupnju kada ljudi tek počinju da uče srpski apsolutno nije ni od kakvog značaja, već ih samo zbuni. Tako da u konverzaciji, molim vas, izbegavajte sleng i izbegavajte reči koje možda nisu baš knjiške. Znači, umesto rečenice, na primer, ajde, hoćeš da odemo malo u fićka, neće prepoznati šta je ajde, treba da kažemo hajde, neće prepoznati šta je hoćeš, treba da kažemo hoćeš, i nikako sleng kao, na primjer, šatrovački ili nešto slično. Pored nesigurnosti i straha koju stvara svaki novi jezik, a to naravno zavisi mnogo i od ličnosti samog polaznika, neki su pričljiviji, otvoreniji i na svom jeziku pa i na stranom. Često čujem od stranaca, pogotovo iz možda nekih severnijih kultura, da smo previše bučni, da ponekad misle da se svađamo ili da smo ljuti zbog nečega, da nam na faci vide da se možda previše mrštimo,
ali mi znamo da to apsolutno to ne znači, već možda razmišljamo o nečemu ili imamo veću facijalnu ekspresiju. To može isto da im bude ponekad barijera jer misle da smo, na primjer, nervozni, ljuti na njih. Na primjer, u prodavnici često kažu kasirke su ljute, samo se brecaju, ne mogu ja da pričam na srpskom, odmah ću da priđem na engleski. U nekim sigurnim okolnostima, kao što je sa vama ili u školi sa nama, trebalo bi da nemaju takvo iskustvo kako bi bili sigurniji vremenom, a potom što bolje znaju srpski, onda će moći bolje da se nose sa tim svakodnevnim situacijama koje nosi neka razlika u mentalitetu. Naravno i nama, Srbima, nije uvek najlakše da se sporazumemo sa strancima koji nedovoljno znaju srpski, pa to može da se razvuče, da predugo traje, da nemamo strpljenja, da ih saslušamo. Ukoliko je neka situacija gde jednostavno nema vremena i čovjek mora da razreši neku situaciju, naravno da ćemo da uskočimo sa engleskim ili nekim drugim zajedničkim jezikom, ali ukoliko postoji ta mogućnost, probajte da neki drugi jezik ne bude opcija, da zamislite da vi sami ne znate neki drugi strani jezik i da jednostavno srpski mora da se izgovori. Naravno, ukoliko je to moguće polako, sa dosta strpljenja. Mi smo tradicionalno dobri domaćini i predusretljivi, pa time što odmah pređemo na engleski, često mislimo da činimo uslugu strancima da bismo im olakšali, ali to nije uvek slučaj jer stranci koji uče srpski baš žele da izbegnu engleski ili neki drugi strani jezik i baš žele da imaju prilike da pričaju na srpskom. Tako da možda bi bio neki kompromis da se napravi raspored, da se napravi neki dogovor. Ako vi želite da vežbate vaš engleski i baš vam je drago da se i vi malo oprobate u stranom jeziku, možda da se dogovorite, jedan dan pričamo samo engleski, jedan dan samo srpski. I još jedan trik. Ako vi, na primjer, želite da vežbate engleski, francuski, nemački, nebitno, apsolutno, možda vi možete da govorite na tom stranom jeziku, ali pritom da se u konverzaciji dogovorite sa strancem da u isto vreme on odgovara na srpskom. I možda je tako malo komplikovanije, ali može biti interesantno da svaki vežba onaj jezik koji želi da vežba. Sad, u stvarnom životu, kako zaista početi sa strancem komunikaciju na srpskom, pogotovo ako je on potpuni početnik, to apsolutno ne moraju biti odmah pune rečenice na srpskom. Ako zamišljate da ste sa tom osobom koja uči srpski, na primjer u kuhinji, i da želite da kažete hajde da spremamo ručak, to možete koristiti na srpskom samo one reči za koje mislite da je već naučio ili da su nekako bazične i da treba da ih nauči, koje nisu mnogo komplikovane, pa možemo kazati, ako je drugi jezik engleski, let's make ručak, ili možete gde god da ste da pokazujete i imenujete stvari na srpskom, bez obzira na padeže. Znači, nema veze ako kaže daj mi čaša, za početak to je odlično. Posle nadogradit će se to i kazat će daj mi čašu. Ali da bi se napravio taj početni momentum i da bi se jednostavno počelo sa tom navikom pričanja na srpskom, polako se posle dodaju nove reči.
Ako, na primjer, pređete na neku drugu temu i idete zajedno u kupovinu, na primjer u prodavnicu, odlično i fenomenalno je da govorite šta vidite na rafovima, koje je voće, koje je povrće, bez nekih prevelikih rečenica, a potom dodavati i glagole, na primjer, sedim, čitam, govorim i slično, i onda ih posle kompletirati sa postojećim imenicama koje ste već vežbali, na primjer, pijem vodu from čaša ili kupim paprika. Ne mora biti idealno, ne mora biti puna rečenica. I tako na taj način polako pridodajete reči, a potom kada se njihovo učenje dovede na malo viši nivo, onda se može preći na nijanse nastavaka za padeže, na neke možda kompleksnije reči i neke sitnije detalje. Kada pređete na rečenice, znači kada više nisu samo reči, posebno u početku, dok vidite da su stranci nesigurni u sklapanju rečenica, probajte da svaku rečenicu kažete bar na 2 ili 3 različita načina da zadržite isto značenje. Na primer, možemo da kažemo hajdemo u šetnju, ili hoćeš li da idemo u šetnju, ili da li si za šetnju, ili idemo napolje, hoćeš da idemo u park i slično. I možda čak i kada vidite da su sigurni, ponoviti na nekoliko načina, čisto da se ta kombinatorika vežba, jer jezik nije egzaktan, sve može da se kaže na mnogo različitih načina, i na taj način da i oni sami vide kako jedan izvorni govornik sastavlja rečenice, koje su opcije da se nešto kaže, i da se osjeća sigurnije da ako nešto stranac ne zna da kaže na srpskom, da postoji drugi način, da će naći način kako drugačije da kaže, a da i dalje priča na srpskom. Kako treba da izgledaju rečenice? Kraće, bez nekih dodatnih preteranih ukrasa i nepotrebnih dodataka, bar ne u početku. Na primer, umjesto da kažem još što mi je nešto hladno, baš sam nešto sva mrzovoljna i ne znam, hajde, šta ti misliš? Ili slično, da se držimo ipak onih osnovnih reči. Hladno je, umorna sam, ne želim da radim, sada ja sam lenja, a ti, kako si ti, šta želiš da radiš? Kratke, jasne rečenice, a potom ih proširujte kako osjećate da stranac više i više uči. Kada budete potpuno prelazili na srpski, kada osjetite da je vreme i da je moguće da potpuno pričate samo na srpskom, svi kažu da je prva nedelja noćna mora i da je jako teško. To je taj period privikavanja i normalno da je teško, ali vrlo ubrzo postane lako i postane navika i ne razmišljate o tome, ali vas molim da i vi i stranac istrajete u tome i da prebrodite taj krizni period, zato što posle će biti odlično. Sad nešto što ja mislim, na što mi se u stvari stranci najviše žale, je da Srbi neće da pričaju sa njima na srpskom. Naravno da to nije baš tako crno-belo, da nije da nećemo da pričamo, nego želimo da budemo fini, da im olakšamo, mi želimo da pričamo na engleskom i slično. Ali setite se situacije kada sa nekim pričate na ti ili vi, pa sačekate da vidite kako će on prići. Ako neko kaže vi ćete vjerovatno nastaviti na vi. Ako kaže ti, preći ćete na ti.
Tako isto probajte i sa srpskim. Ako stranac priđe i počne da priča na srpskom, shvatite to kao njegov poziv i nastavite da pričate na srpskom. Ja mislim da oni to zaista žele i da je jako lepo što oni uče srpski, pa što da im ne pomognemo u tom procesu. Hvala puno što ste odgledali video do kraja. Ovo je jedna tema koja je, znam sigurno, strancima jako važna, zato što se susrećem sa tim njihovim, ne mogu da kažem kukanjima, nego poteškoćama svakodnevno, a proizilaze ne iz naše loše volje, nego iz neznanja kako je njima dok uče srpski. I zato je meni ta tema jako značajna, jer bih zaista želela da stranci prođu kroz taj proces učenja srpskog što lakše, kako bi jednostavno upoznali našu kulturu, stil života i ljude što više i što brže, jer kroz jezik se to najbolje čini, i kako bi se što bolje integrisali u društvo. Ako imate bilo kakvih pitanja, slobodno pišite na info@word.co. Ja sam Ivana Marinković, vidimo se.